Revolver. Revolver! Pull over! Pull over! Pa desi, bre! Pa ti si kurbla! Ja sam kurbla! Si kurbla, čoveče! Pa li idemo? Ajmo zapati! Idemo ovdje! Ajmo ljudi, idemo! Izvolite! Hvala! U, čekaj bre! E pa ljudi, Fićo, Đole, da vas upoznam, ovo je Sonja. Sonja. Ona je nova kurbla. Uglavnom, 33 godine, beneficirani radni staž, ide se u penziju, dragi moji gledalci, haha. A, Sonja sada preuzima kurblu. Sonja, obrati se ljudima. Ja sam nova kurbla, na mlađima sve to ostaje, tako je. Gledajte nas u trećoj sezoni, a ovo je epizoda Revolver Pullover. A šta je Revolver Pullover? Revolver je jedan domaći brend domaćih džempera. Čekaj, bolje da nam je Šćekić lepo ovdje i da on priča o tome. Pa da. Kurbla, tu smo. Slušam te. Ja sam vas predstavila kao domaći brend domaćih džempera, onako najopširnije. Dobro. Šta ti imaš da kažeš, kako bi ti rekao, kako je to sve uopšte krenulo? Kako smo mi to počeli? Burazer i ja koji kao, ajde volimo ovaj, nazovemo to dobro da se oblačimo, smo skontali jedan dan ovaj, da u našem malom super mini ormaru zapravo više nema garderobe. I zašto onda mi ne bi počeli da pravimo neku našu garderobu? Igrom slučaja imamo prijatelja kog ćemo uskoro da upoznamo, ovaj našeg famoznog Radeta Bosića ili poznatiji kao Hugo Bosić, ali samo u našem ono, uskom krugu. Čovjek se bavi već 30 godina trikotažom. Prvo smo odlučili kao da je ono da mi sami dizajniramo džempere, ali smo onda opet došli na ideju zašto ne bi uključili što više ljudi u čitavu priču. Vremenom kontamo i da pravimo neke konkurse, a isto tako i razmišljamo da možda i u buduće vreme menjamo i neke, nazovimo ovo, kustose. Kada vam dizajner pošalje svoj dizajn, da, šta je sljedeći korak? Pa sljedeći korak jeste ta naša priprema gde ovaj, moramo da radimo u tom starom urugvajskom programu u kom nikad ne možemo da zapamtimo ime. A taj file mora biti maksimalno do 32 kilobajta. Ako on previ, ako ima preko toga, nama bukvalno mašina počinje da cepa talove. Zato mi ne možemo uopšte da radimo, ovaj, na primjer, u više boja. Mm-hmm. Mada ti sa tri boje možeš opet da napraviš ono show na džemperu. We'll be right back.
Brate, si dobar Rade, bre. Dobar dan, dobrodošli. E, bolje te našao, moje Rade. Kako je, mlada damo? Ste dobro? Odlično, odlično. Ste dobro putovali? Odlično. Izvolite. Hvala. Ajmo vamo. Ljudi, ovo je naš bos, Rade Bosić, vlasnik ovog, ove magične radionice, naš producent. Stigli smo do narezivanja na kasetu. Da, tako? Pa možda bi mogli sad ajde, da vidimo šta ide dalje, da pogledamo. Da. Ajmo dalje onda. Izvolite. Hvala. Proces kreće od pravljenja programa u kompjuteru. Sliku dobijemo, sliku onda u kompjuteru pretvaramo u nešto što će mašina da prepozna u svom radu. Kad smo to sve završili, prenosimo na ovu kaseticu i tako mašina dobija komandu. To su oni kodovi zapravo koji... Pa mi kao fizički je naše samo da menjamo boje prediva i da razdvajamo te talove što izlaze i posle to ide na šivenje. Ostalo, znači to izlazi kao jedna velika u stvari komad platna. Jeste, kao jedan, to mi kažemo to, kao komad platna. Znači ovako iziđe, to je sljedeći proces. Razdvojimo ga iz mašine, mašina napravi jedan razdvajajući red koji mi obično stavljamo konac. I to se izvuče, taj konac i otpadne. Ovo sad ide na prvu peglu i onda se kroji. Imamo mali otpad tu koji ćemo dobiti, ali pravimo krovne slici. Ovo je endlerica, ovo je šteperica, ovo je rupičarka, znači mašina za rupice. Priprema, posle ide dugmetara, znači kad napravimo rupicu, dugmetara sašije dugme. I ovo je mašina koja se zove Iberdek. Došli smo do procesa najtežeg u proizvodnji pravljenja džempera. Ovo je mašina koja se zove ketlerica. Ketlanje se zove rad. Znači to je stavljanje kragne na džemper ili pullover. Znači jako težak proces i ovaj, treba biti jako precizan. Svaka očica treba da uđe ista u drugu da bi dobili tu kragnu kad završimo idealno. Ako se pogreši, bukvalno je milimetar u pitanju, džemper neće lepo da izgleda. I zato u Vojvodini kad se kaže ketla ćeš ti meni, to je najgora kletva. Ne, to je najgora kletva, da. I sad idemo završno pakovanje. Stavljamo etiketu. Džemper je spreman za krajnje kupce. I onda na kraju svega, džemper stigne ovako upakovan u vaše skromne domove i eto, ako imate ovaj, neke super cool bakice, možete čak i da im poklonite ovaj ceger. A ako ste bakica ili dekica, imate neke super cool ekološki osvešćene unuke, onda one mogu isto ovako da nose ovaj, kao naša nova kurvla koja može da nosi ovaj džemper. A ko su ljudi koji su radili na ovim generalno džemperima? Ovo je radila Luna Šalamon. Da, ovo je radila, na primjer, Dragana Kretinić. Da. Ovo smo radili za Backflash ekipu, to jest Kite Jaje Production. To je kao neki ovaj... kako ja to zovem? Neko ovaj dete... Gucija i Coco Chanela. Ovo je, da, ovo je od Ivane Radmanovac. Ovaj, ljubi bližnjeg svog. Da. I to je ono što smo pričali, znači u tri boje može opet da bude ono džungla. E, ovo je radio isto baš moj ovaj moj super prijatelj. Kao i ovo je radio Aleksandar Kempa Stanović. To je ta prva kolekcija koja je bila stvarno nekako šizoidna, znači nedelju dana smo se zatvorili u fabriku, a uzeli smo bukvalno detalj sa kose i stavili na rukave i leđa. I onda je to ispalo ovako. A, jako dobro. Da. Sjećam se kad smo najavljivali ovaj džemper da je bilo Carlo Colucci iz Dead. Sad ćemo da počnemo, sad ćemo ozbiljno. Da, sad smo, ajde, ja, sad smo stvili. Ajde, Sani, jel mi dobra akcija. Noga ovdje? Dobro, mi je dobra ova noga ovdje. Molite, a od deci sve najveće? Od deci sve najveće. Ajde, dođi samo da uđeš u kadar. Ne, ja nisam u kadar. Ali molite, samo da te vide i pa vrati se nazad. Zašto? Zato što je džemper bukvalno taj pixel art koji sam spominjao. Znači svaka kopča, svaki vez koji napravi mašina, to je jedan piksel. I mi bukvalno računamo po tim ubodima i po tome kako ta mašina hekla. Gledam tu. Nalazimo se u ateljevu gospodina Šćekića. Oca Filipa i Stefana Šćekića.
osnivača Revolvera Pulovera. Uvek smo nekako hteli da podržimo tu domaću scenu i mislim da taj, to na etiketi Made in Eastern Europe može sigurno da se i možda čak i više takmiči i bori sa nečim što je Made in USA ili Evropska unija ili nešto tako. Mislim da mi možemo da stanemo opušteno rame uz rame sa tim. Opet i čitava ta kultura koja je nas inspirisala i one mašine mislim, one jesu nemačke, ali to je nekako neko nasleđe koje je nama ostalo i mislim da to treba da gajimo. Takve stvari kroz nekih par godina retko ko će moći da naiđe i neće sigurno moći da dobije ovakav kvalitet preko nečega što je uvezo iz nekog dalekog istoka ili Evrope koja to više verovatno i ne pravi. Nešto njima da kažem? Jo, bilo šta da kažem, oni me neće poslušati. Zašto? Zato što su to formirane ličnosti i uvek ću raditi kontru. I mogu ti reći, moja draga, da ja njih pratim. Ja sam njihov fan. Zbog toga Made in Eastern Europe i zbog toga će i ostati, jer ako mi to ne budemo svi zajedno gajili, ko će? Bukvalno, to će nestati. Podržite svoje lokalne proizvođače, lokalne umetnike i lokalne biznise. Je li to sad gotovo, jel? Jeste. Odlično. Hoćeš mi napraviti kostim? Napravit ću i kostim za Kurblu. Mislim da je Kurbla zaslužila kostim. Zumbiraj me! Apsolutno, apsolutno. Pa šta je ovo? Vi ste rekli da dođemo na zakusku. Šta je ovo? Ovo je spontano. Ovo je spontano. Da je namešteno, da je sve urađeno kako bi trebalo da bude po našim običajima, ali organizatori nisu rekli na vreme. Ma kako ne? Pa pogledajte ovo. Ovo je, ja u životu nisam imao ovakvu gozbu. Jeste, hej, scenu.